Kada me pitaju da li sam video šta je Toni uradio, sad, ovo je specifično za mene, ali evo ti imam dva slučaja. Sad vidiš koliko sam ja dugo planirao ovaj video. Jesi li video da je Toni prestao da snima? To je bilo još onda kada si prestao na neko vreme da snimaš. Uzeo sam pauzu, da. Od tada planiram da napravim ovaj video. Wow. U svakom slučaju, svi živi su me pitali da li si video da je Toni prestao. Ljudi, ja ne samo što sam video da je Toni prestao, ja sam bio u kolu kada je on odlučio da prestane. Doslovno, da. I ovo isto, jesi li video da je Toni izbacio Drater je fora? Ono, ako ste pogledali video, i za Drater nije fora, i za Drater je fora, i za mogu Tonija balonije, i za ne mogu Tonija balonije. Znači sva 4 videa. Toni i ja smo zajedno pisali te videe i bukvalno smo jedan drugom u videu. Osim toga, pisali su mi još tipa, da li si video da je Toni dostigao 100k, da li si video da je ovo, da li si video da je ono. Ja nisam imao pojma za to, zašto mi nikad nisi rekao? Pa zato što šta tebe da smaram time, ali Toni i ja razgovaramo o našim nadolazećim videima pre nego što oni izađu. Tako da ja sam otprilike upućen u gomilu Tonijevih projekata koji još nisu